svirati tutu! Mama, ovaj auto je isti kao tatin, a ista je i boja, jel' tako? Da, Maksime, to si dobro primetio. A kad porastem, vozit ću pravi auto, baš kao moj tata. Mama, kada se tata vraća sa posla? Zašto pitaš? Hoću da me vodi u park. Pa mogu ja da te vodim u park, samo da završim sa kućnim poslovima. Stvarno hoćeš? Naravno, povešćemo i Mašu da se prošeta. Maksime, ti se samo očešljaj i obuci se lepo. Ali nije mi rođendan. Pa ne oblačiš se lepo samo kada ti je rođendan. Sad je dobro, možemo da krenemo. Daj mi ruku, Maksime. Hoćemo ovuda, bliže, mama. Bezbednije je da idemo ovom ulicom, zato što ima pešački prelaz. Dobro. Daj mi ruku, mama. I nemoj nikada da prelaziš ulicu kada je na semaforu crveno. Možeš samo kada je zeleno za pešake. Ha, vidim da si dobro upamtio sve što sam ti govorila. Ti si jedan pametan dečak, Maksime. Jesam, mama. Jao, vidi leptiriće. A šta piše na onoj tabli? Molimo vas da ne kidate cveće i bacate đubre na travu. Za to služi korpa. A ko je to pisao? Onaj ko neguje ovaj park. Da li smem da pomirišem cveće? Naravno, Maksime, samo pazi da ga ne zgaziš. Eno parka! Mama, Mašo, požurite! Ljuljaške su slobodne! Zaljuljaj me, mama! Jače! Jače! Još jače! Hoću da letim visoko! Ja letim! Juhu! Jesi li našla nešto u pesku? Vidi, mama, Maša je pronašla lopticu. Vidim, mora da je neko dete zaboravilo. Sigurno je sada traži. Jede mi se sladoled. Hajde da ga kupimo onda. I kokice. Pa ne možeš u isto vreme da jedeš i kokice i sladoled. Dobro, onda samo sladoled. Da kupimo i Maši. Kuce ne jedu sladoled. A kokice? Ni kokice. Mašo, ne znaš šta propuštaš. Jao, Maksime, pa ti si sam musav. Evo, gotovo. Za to služe maramice. Mašo, moraš vratiti tu lopticu gde si je našla. Ona nije naša. Hajde, Mašo. O, ne, zaboravio sam autić u pesku. Moramo da se vratimo po njega. Tebi je izgleda danas dan za zaboravljanje. Dobro je, tu je. Idemo, Maksime. Evo me. Pridrži mi autić i pazi da ga ne izgubiš. Juhu. Tata! Gde ste bili? Bili smo u parku. Ljuljao sam se na ljuljašci, igrao sam se u pesku, jeo sam mnogo ukusan sladoled. Maša je našla lopticu u pesku, ali joj je mama rekla da mora da je vrati jer nije njena. Nisi rekao da si zaboravio autić i da smo morali da se vratimo po njega? Da, i to! Pa vama je baš bio zabavan dan. Sljedeći put idem i ja sa vama, ali pravim autom. Ja imam puno igračaka, a Maša nema ni jednu. Zato sam joj danas kupio poklončić. Hvataj, Mašo! Neka nam svaki dan bude ovakav. I ja kažem. A noć? Thank you.